Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedan video. Htjela sam da napravim ovaj kratak uvod video prije nego što osušim kosu, zato što hoću da pregledam snimak da li se dobro vidim, da li dobar ugao. Jer kao što možete da vidite, napolju je dan i mogla sam da iskoristim ovo dnevno svjetlo, međutim nezgodno mi je i prelep je dan napolju, čak sija i sunce. Međutim, nezgodno mi je, nemam stočić neki koji bih mogla da stavim tamo pored prozora i da pomerim zavesu pa da vam lepo snijem na dnevnoj svjetlosti. Pokušala sam sa daskom za peglanje, ali to nije bilo izvodljivo. Kada snimam potrošene proizvode, novitete i tako dalje, taj neki tip tematskog videa mogu. Međutim, danas želim da se našminkam sa novitetima, odnosno sa pastelovim proizvodima. I to moram da uradim ovdje sa ovog mjesta, zato što mi je ovdje sto na koji sam navikla i želim lepo da poređam sve proizvode, ne želim da ih poređam na dasku za peglanje i da mi slučajno neki ispadne pa da se raspije. Sjećate se da smo zajedno otvarali ovaj paket kada mi je stigao, to je bilo pre otprilike, ali ima više od nedelju dana. Ajde, možda nema 10, ali svakako ima više od nedelju dana. Nedelju dana ima, kako sam ja objavila taj video, znači dan dva pre toga je meni stigao paket. I pošto sam vam obećala da ćemo zajedno probati sve ove divne stvari koje sam ja dobila od Nine, htjela sam da sačekam priliku da budem slobodna, da mogu na tenane lepo da se našminkam i da vam to snimim. Moram da vam pokažem proizvode koje sam ja probala, ima ih 2-3 samo i hoću da vam ih pokažem odmah na početku da slučajno ne zaboravim kasnije u toku videa. Proizvod koji sam probala i koji koristim svakodnevno je ovaj kalcijum za nokte od Pastela, koji je fantastičan i imate sve moje preporuke kada je ovaj proizvod u pitanju. Ukoliko ga niste do sada nabavile, obavezno ga kupite i probajte. Nikada mi u životu nisu bili čvršći nokti, a inače imam tanke nokte koji znaju da se listaju i pucaju kada pređu neku određenu dužinu. I sada ga imam na noktima, pogledajte, kao da imam gel. Malo za noktice treba da sredim, to vidim tek sad na kameri, ali pogledajte kako dobro nokti izgledaju. Prelepi su. I sve preporuke još jednom za kalcijum za nokte, odnosno za ovaj proizvod. Šta sam još probala? Tu je Pastelov pudr za setovanje, ovaj beauty filter. Njega sam probala, sjećate se prvi put kad sam snimala, i video se zove prvi put kada sam snimala dok se šminkam. Tada sam ga probala i oduševila sam se, tako da i danas ću ga koristiti. I lak koji sam probala ću da vam pokažem kada budem osušila kosu, zato što mi je ostao dole. Idem da ga donesem, da osušim kosu, da sve lepo pripremim, da operem beauty blender. Malo mi treperi kamera, da operem beauty blender i vidimo se. Da počnemo da se šminkamo, da isprobavamo proizvode i jedva čekam. I evo me, mogla bih malo i da se odmakrem, da vam ne budem preblizu. Tako, namestit ću se ja već. Sviđa mi se snimak, pregledala sam snimak i dopada mi se. Dobar je ugao, lepo sam namestila telefon. Tako da, nadam se samo da mi neće pasti. Da mogu sada da ga skinem sa ovog držača i da vam pokažem kako stoji, smijali biste se. Da, čujete zvukove iza mene, komšija nešto radi i može da se desi da u jednom trenutku videa, ukoliko zaključim da je neophodno, jel, pustim muziku i ugasim ton. Ali svakako ću ja preko voiceovera da vam ispričam sve što sam radila, koje sam proizvode koristila i tako dalje. Tako da znate, ukoliko isključim ton i pustim muziku, da je zbog toga, zbog buke. Kosu sam osušila, samo sam malo izvukla krajeve i primetila sam, pošto ja volim sa ovim uskim češljem da se očešljam posle feniranja, primetila sam da mi se mrsi dole pri krajevima i to znači da je vreme za šišanje. Da, donela sam lak koji sam probala, Pastelov u broju 39, da li možete da vidite boju, možete, fantastična je. I da, zaboravila sam da vam pokažem proizvod, evo stoji ispred mene, zato sam se setila koji sam također morala da probam, nisam mogla da izdražim. Probala sam maskaru koja me je oduševila. Ne mogu da vam opišem, a u ostalom vidjet ćete šta radi sa trepavicom. Ja neću čitati brojeve proizvoda, nego ću vam napisati dole u opisu videa, pa vi možete da uđete u opis videa i da pročitate koje sam proizvode koristila, zato što ću sada da skinem naočare.
znamo svi da sam ćorava, da skinem naočare. Naravno da ću vam reći kada budem koristila bronzer da je bronzer, kada bude ovaj puder beauty filter da je puder beauty filter, ali rumenilo naravno, sve po redu, puder. Mada vam je moj savjet da pogledate sajt i kada budete naručivali, naravno da naručite boju koja vam odgovara i koja vam se dopada. Jedino ukoliko budete želili da imate nešto isto kao ja, pa da onda znate koji je broj proizvoda u pitanju. Dobro. Da počnem. Ja sam proizvode ovdje poređala ispred sebe i jedino što mi fali to je olovka za obrve. Olovka za obrve je kod Ane u sobi, ona sada spava zato što je veoma rano, nema ni 10 sati, ona sada spava i ne bih voljela da je budim, da je preturam tamo po neseserima, probat ćemo je već u nekom od videa, ali mogu da vam dam Aninu preporuku, olovka je fantastična, nije joj se mrdnula sa obrva čitavog dana, vodootporna. Od ostalih proizvoda koliko ja vidim tu je sve. Oprala sam Beauty Blender, donela sam ovdje jedno ogledalce i mogla bih da počnem. Prvo što ću uraditi, odnosno prvo što sam uradila, očistila sam lice i namazala sam kremu koju koristim sad u posljednje vrijeme. I naneću ovaj pastelov bronzer pre pudera. Tako sam vidjela kod Nine u videu, se nanese ispod pudera, da toliko lep sjaj. U ostalom vidjet ćete sada kada se budem našminkala. E sad, odmah da se razumemo na početku, moram to da kažem. Ja nisam profesionalac kada je šminka u pitanju i ne bih voljela da neko pomisli da sad delim neke savete, da vam pokazujem kako šta treba da radite i ostalo. Odmah moram da se ogradim, budem pogrešno protumačena. Hoću samo da vam pokažem kako ja to radim, način na koji to radim, koje proizvode koristim i hoću da zajedno probamo sve ove novitete koje sam ja dobila i vidim da vam se mnogo dopao video kada sam se ja prvi put šminkala i onda računam što da ne. Nikada mi neki profesionalac nije pokazao kako se to radi, zato sam htjela ovo sve da vam kažem na početku dok nisam zaboravila. Ne znam da li sam rekla da sam oprala Beauty Blender i naneću ovaj pastelov bronzer na lice. Zato što hoću da namažem maskaru, da. Jo, ljudi, što je ovo lepo. Naravno, šminkaću i čelo, neću čelo da zaobilazim danas. Naneću bronzer i na čelo. Jao, kako lep sjaj. Pa ovaj proizvod može sam da bude na licu, bez pudera. Sad ću da se približim baš da vidite. Hoću još malo da ga stavim. Ja volim da preteram. Ja volim da preteram džabe. Ne umem ja malo ništa. Sad čekat ću samo minut jedan da prođe. Zaboravila sam da pitam Ninu, a zaboravila sam šta je rekla kad se nanese ovaj bronzer, da li treba malo da se čeka pre nanošenja pudera, a za svaki slučaj ću da sačekam. Evo, sad čekat ćemo minut, dva. Mnogo mi se dopada. Ja ću ovaj proizvod donosim umjesto tonirane kreme svakodnevno. Prelepo. Dobro. Vreme je za puder. Vreme je za puder. Puder ću također naneti Beauty Blenderom, odnosno ovim pastelovim sunđerom. Ne zamerite što ja za svaki ovaj sunđer kažem Beauty Blender, jednostavno možda će mi trebati makazice, možda i neće. Jednostavno, tako sam navikla. Trebat će. Tako sam navikla i što da radim? Šta da radim? Evo ga. Kada odu prijatelji moji, moram da vodim računa kada je ovaj puder u pitanju, odnosno moram da budem brza, zato što je najvažnije kada se nanosi ovaj puder da budete što brži u tome. To mi je Nina rekla i ostalo vidjela sam u njenom videu, tako da moram da požurim, da slučajno nešto ne zeznem, a da posle bude piši propalo. Istačkaću ga po čitavom licu. Nadam se da će mi odgovarati boja. Ukoliko mi ne bude odgovarala boja, nema ni veze. Važno je da vidimo teksturu, kako se on ponaša. Bože, meni čak neće trebati
Čitav ova kesica, ostavit ću ovo malo dana proba. Ostavit ću ovaj ostatak da Anči proba puder. I da malo, ajde ovako ovdje da mi ne propadne ovo, da ne ostane višak na prstu. Da, brzo. Brzo. Možda mi bude malo svetlije, ali nema veze, sve ću ja to posle bronzerom da sredim. Bitno je da vidimo teksturu i naravno kad budem naručivala ovaj puder, naručit ću boju koja mi odgovara. Ja sam navalila baš brzo, možda ne treba ovako brzo, ali bolje brže nego da nešto zeznem. Trebala sam možda da vežem kosu, žao mi je sad da je lomim. Po vratu da ujednačim ten. Mislila sam da će mi biti teže da ga nanesem, međutim, tako se lako nanosi. Stavila sam naočare da vidim da li mi boja odgovara, međutim, definitivno mi treba tamnija nijansa. Ali to je najmanji problem. Utoplit ću ga ja sa bronzerom, tako da ne smete ništa ni ovo nijansi, prelepa je. Možda će mi čak i odgovarati ova nijansa, ali ja još imam boju, moram još to i boje. A inače sam bela kao kreč otprilike, tako da tamo oko nove godine će mi verovatno odgovarati ova nijansa. Dobro, odličan je. Sjaj od bronzera se vidi i dalje, ja ne mogu da verujem. Nije težak i jedva čekam da vidim kako će se ponašati danas u toku dana. Ja sam ostavila ovaj peškirić sa kojim sam uvila kosu kad sam je oprala, neka ga tu da imam za ruke, za brisanje, pa ću ga posle baciti na pranje, nekakav. Sljedeći proizvod koji želim da probam, odnosno prvo ću da popunim obrve. Prekinuo me telefon, mama me zvala. Popunila sam obrve i namazala sam maskaru dok sam razgovarala sa njom i hoću da vam pokažem kako izgleda na trepavicama. Dva sloja maskare sam namazala. Pogledajte šta je napravila od trepavica, kao da sam stavila veštačke trepavice. Podigla ih je skroz i pogledajte kako stoje. Da, namazala sam na usne ovaj sjaj. Sjećite se koliko sam ga nahvalila. Ovo je fenomenalna stvar za usne. Jedva čekam da se pojavi, pošto ga nema na sajtu trenutno u full size pakovanju, da ga kupim. Namazala sam ga na usne umjesto labela. I poslije ću ga skinuti kada budem htjela da stavim olovku i namažem ruž. Dolazimo do dela koji sam ja jedva dočekala. Znate šta sledi, jedva sam čekala da probamo moje nove drugarice. I naravno paletu bronzera. Ja sam prošli put rekla paletu rumenila, međutim ovo je pastelova paleta bronzera. Prelepi su. I šta ja najviše volim? Rumenilo. Tako da sada stupaju na red četke. Ali sam ja jedan bitan moment zaboravila i dobro je da sam ga vidjela sad na stolu. A to je pastelov beauty filter, odnosno pastelov puder za setovanje. Naravno da moram prvo njega da nanesem. Za nanošenje ovog pudera ću koristiti ovu četku u broju 01. Ja sam probala ovaj pastelov puder, sjećate se prošli put kada sam snimala, kad sam se šminkala. Šta mi je rekla? Rekla mi je da ni slučajno ne trljam četkicom puder i da ni slučajno ne trljam četkicom po licu dok ga budem nanosila, nego da tapkam i da tapkanjem nanosim puder na lice. Tako da ću ga ja sada spustiti dole da bih mogla u levu ruku da uzmem ogledalce i polako ću setovati puder. Malo čelo. Ali maskara što je dobra. Ja sam se oduševila.
I da, moram da vam kažem, očekivala sam kada je budem skidala da ću je teško skinuti. Međutim, tako se lako skine, meni je to veoma važno, tako se lako skine. Puder je odličan. Ja sam završila kada je u pitanju setovanje. E, sada prelazimo na glavni deo. Želim da probam ovu paletu, jedva sam dočekala da je probam. I probaću, samo da stavim naočare. Hoću da vam je pokažem, da možete da je vidite. Ne znam da li ste prošli put uspeli. Ana je rekla da se ne vide lepo boje, međutim, meni se baš čini da se lepo slikaju. Prelepe su boje. Za nanošenje bronzera i šajmera ću koristiti četkicu u broju 02. Malo da skinem višak. Polako ću ga nanositi zato što ne bih da pogrešim sada maltene pred kraj. Vi znate da ja obožavam bronzer, ali neću da preteram. Jao, što je dobra četkica. Neću da preteram. Posle ću ja to razblendati. Ovaj višak bronzera koji mi je ostao na četkici ću iskoristiti za čelo, zato što moram malo da utopljem puder. Uzeću još malo bronzera i krenut ću na drugu stranu lica. Nadam se da ovo dobro radim. Nadam se da ovo dobro radim. Odličan je bronzer. Malo ću na nos da namažem da mi ne bi ostao beo, a malo na bradu i uzet ću ovu svetliju nijansu, malo samo ovde ka vratu da utoplim i ovaj deo. Ja tek kad budem stavila naočare, videću da li sam dobro nanela bronzer, ali mislim da jes. Mislim da jes. Mnogo mi lepo stoji. Pogledajte. Možda vam se čini da sam sa ove strane više stavila bronzera, međutim, to je zbog senke. Tu četkicu ću da koristim kada je u pitanju šajmer, ali bit ću pažljiva. Moram da uzem ogledalce. Samo malo iznad bronzera ću... Jao, kako je ovo lepo. Možda sam ovo trebala nakon rumenila. Sigurno sam trebala nakon rumenila. Možda sam se zeznula. Možda sam se zeznula. Pogledajte kako je lepo. Sigurno sam se zeznula, ali kako god, ja želim da probam i rumenilo. Prelepo. Malo na nos. I to bi bilo to. Pošto sam zaboravila da namažem rumenilo pre ovog šajmera, ne bih sada volela da nešto upropastim. Ostavit ću da isprobam rumenilo u nekom od narednih videa. Neću da upropastim sada šminku, baš se potrudila da ovo izgleda lepo. Naneću još malo ovog šajmera. Ja volim da preteram. Odličan. Mnogo mi se sviđa. Mnogo mi se sviđa. I koji je sledeći korak? Obzirom da ću da ostavim rumenilo za drugi put, sledeći... Ma što ga ostavim za drugi put? Ajde da ga nanesem umesto senke na oči. Što da ne? Što da ne? Namazat ću malo rumenila na kapke.
Koristit ću isto ovu četkicu pa ću je posle oprati. Evo je, ovako. Razblendat ću lepo rumenilo po čitavom kapku. I isto ću da uradim i sa druge strane. Moram malo da nanesem na obrazovo rumenilo, ne mogu da izdržim, ne vredi. Malo ću samo, eto samo malo, trunčicu. Ovde na vrhove jagodice, samo malko. Moram da se zarumenim, ne mogu da izdržim. Dobro sam se snašla, odlično sam se snašla. Nisam ništa upropastila. Jao, kako je dobro, pa morala sam, ne mogu. Ne mogu bez rumenila. Nema šanse. Ja sam oduševljena. Oduševljena. Moram da vam se približim ovako bez naočara, da možete lepo da vidite. Da nanesem olovku i ruž. I izaći ću ispred kuće da vam se snim na dnevnoj svetlosti. Hoću lepo da vidite kako izgleda vaš šminka napolju. Što se tiče olovke, olovku ću koristiti u broju 206, to mogu odmah da vam kažem, ali svakako ću napisati dole da se ne ponavljam 100 puta. A ruž koji ću uklopiti uz ovu olovku je Pastelov Day Long Lip Color u broju, samo da vidim, mislim da je 17, jest, u broju 17. Pa da počnemo, da. Treba mi jedna papirna salveta da skinem ovih sjaj sa usana. Evo je tu. Počet ću sa nanošenjem olovke. Znate da volim malo da precrtam gornju usnu, ali neću preterivati sad. Mnogo lepo. Mnogo mi lepo stoji. Da, još ću donju da crta. Završila sam. Znači šta ja radim, ali neću to sada uraditi, volim da obojim usne sa olovkom pre nego što nanesem ruž. Tako sam navikla i čini mi se da ruž duže stoji kada tako uradim. Uokvirim usne, obojim ih olovkom i nakon toga nanesem ruž, koji god u tom trenutku koristim, ali sada to neću uraditi, samo sam ih uokvirila sa olovkom, olovka je fantastična, fantastična. Vidite koliko sam je brzo nanela na usne i lepo se maže, taman dovoljno kremasta da se lepo namaže, a dovoljno suva da vam se ne razmazuje, ako me shvatate šta hoću da vam kažem. Dvoumim se još uvek, mada sam se odlučila za ovaj, ali ajde, ostavit ćemo ovaj klasik za drugi put. Ipak ćemo da probamo Day Long Lip Color, da. Da, da. Ovdje jedna dlačica mi smeta. Ovo će Ana da mi mazne sigurno. Nije zato što je bilo žao, ali kad čuje da sam snimila video, sigurno će da ga mazne. A ovo je njena nijansa. Lepo mi stoji. Lepo mi stoji. Sad čekat ću da se osuši. I to bi bilo to. To bi bilo to. Da vidim da li treba negde nešto da se popravi. Evo me. Da možete lepo da vidite kako izgleda napolju. Prelepa je šminka. Ja malo tiše pričam zbog komšiluka. Prelepa je šminka. Meni se mnogo, mnogo dopada. Nadam se da ste uživali, da vam se dopao video, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno je, i pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam. Ljubim vas i volim puno i vidimo se uskoro. Ćao!